Poštovani gledalci, evo posle ove lepe priče o visokoj školi, sada idemo da vidimo gde se to mi zabavljamo, kako nam je na ovim visokim temperaturama. Moja koleginica Tamara bi trebalo da je na bazenu. O, Tamara, divna slika iza tebe. Kako je na bazenu? Dobro jutro, Suzana, tebi i naravno našim dragim gledaocima. Verovatno ste navikli da me svakodnevno viđate ispred Zavoda za javno zdravlje sa informacijama o trenutnoj epidemiološkoj situaciji, ali kako je situacija znatno bolja i povoljnija, ja se evo, kao što vidite, nalazim na Jumkovom bazenu. Društvo mi prave fenomenalna dečica, tu su Mihajlo i Danica. I oni će nam reći kakva je ovde atmosfera, kako se njima sviđa i da li su oni od sunca pobegli ovde da se malo hlade u toploj vodi. Da, Mihajlo, kaži mi kako je ovde? Lepo. Zašto si došao? Sa kim si došao? Sa dedom i mojom sestrom. Danica je tvoja sestrica, je li tako? Da. Danice, zdravo, je li hoćeš da nam se javiš? Hoće. Pa šta radiš ti ovde? Pa igra se. A je li plivaš ti, Danice? Dobro, videla sam da imate i mišiće, jel plivate? Da. Pa šta si rekao da ćeš sve da mi kažeš? Pa ja sam rekao da nas je deda doveo na bazen, da se kupamo, da se igramo i da se prskamo. Jel si srećan što si došao da. Ovde? Odlično, drugari, mnogo vam hvala što ste došli da pričate sa mnom. Vidimo se. Ćao! Suzana, to su bili moji drugari, a sada ću zamoliti gospođu Gordanu Stanković, koja je PR Jumko kompanije, i ona će nam reći nešto više o samom radu bazena. Gordana, dobro jutro i hvala što ste izdvojili vreme za naš program. Dobro jutro, pozdrav svim kolegama u studiju i naravno svim vašim gledalcima. Drago mi je da mogu da vas vidim danas ovde, da vas sve pozdravim i naravno da sve građane Vranja i okoline pozovem da dođu na naš bazen. Bazen je počeo da radi prošle nedelje, kao što znate, i na tom samom početku, odnosno danju otvaranja, imali smo oko 1200 kupača. Ono što, pretpostavljam, najviše interesuje gledalce, to su cene karata. Za odrasle dnevna karta je 200 dinara, posle 15 časova cena karte je 100 dinara, za decu do 10 godina 100 dinara i mališani do 3 godine imaju pravo na besplatan ulaz. Za naše radnike i za članove njihovih porodica uz propusnice ulaz na naš bazen je besplatan i radno vreme bazena je od 10 do 19 časova svakog dana. Recite mi, ovde je prelepa atmosfera, sve je čisto, topla je voda, imaju muziku, radi restoran. Šta možete još nešto o samom radu da nam kažete? Ovo je, ja mislim, pravi i najbolji izbor za osveženje tokom letnjih meseci u našem gradu, zato što smo se mi potrudili da bez obzira na onu situaciju koju smo imali u prethodnih godinu dana zbog COVID-a, pokušamo da pružimo ono što u ovom trenutku možemo najbolje. Tako da, pored bazena, radi naš restoran. U restoranu mogu gosti da se osveže uz sve vrste jela sa roštilja, specijalitete domaće kuhinje, veliki izbor i bezalkoholnih i alkoholnih pića po najpovoljnijim cenama u gradu. A ono što je interesantno, od ove sezone i radi kafić, koga možete kasnije da snimite i da vidite sa baštom i terasom. Tu takođe kupači mogu da se osveže, muzika je stalno prisutna, znači lepa atmosfera, i ono što je takođe bitno, mi smo preduzeli sve mere da kupači budu apsolutno bezbedni sve dok su kod nas na bazenu, znači radi spasilačka služba non stop, a takođe preduzete su i sve mere što se tiče higijene, tako da je sve potpuno čisto i niko ne treba da se na bilo koji način osjeća ugroženo, da li fizički ili zdravstveno, znači sve smo mere preduzeli po najvišim standardima. Gordana, recite mi, da li je nešto zabranjeno ovde na bazenu? Pa dobro, zabranjeno je ono što je po propisima zabranjeno i što važi za sve bazene i za sva javna mesta i kupališta. Nije zabranjena dobra atmosfera, znači druženje, i da konačno, eto, možemo da živimo normalno i da uživamo
u ovim letnim mesecima. Hvala što ste izdvojili vreme i što ste nam dozvolili da i mi bar na trenutak uživamo u ovoj atmosferi. Suzana, kao što možeš da vidiš, i zamolit ću kolegu da još malo vidite kakva je atmosfera na bazenu, ja ću vam samo reći da uopšte vam ne zavidim na tome što ste vi u studiju i što imate klimu, jer je ovde prelepo, i iskoristit ću priliku da još malo ostanem ovde i malo se provedem. Nemam kupaći, ali uživat ću u prizoru. Suzana, to bi bilo sve od mene za ovo uključenje. Pozdravljam vas sa Jumkovog bazena.